radio i vidjet ćemo još neke situacije između Delila i Cara koje se desile. Kako je delo njihov odnos, Ivana, s obzirom da vidjeli smo malo pre koliko je zapravo tenzija još jača nego ikada, pa i ta tenzija koja je bila između i sukob između Luksa i Filipa Cara, gdje je Luks uglavnom sedeo, a Filip je taj koji je vilanel. Pa ne znam, odvratno. Stvarno ne znam šta da kažem, to ne znam šta da komentarišem. I prošle godine smo ga gledali u takvom izdanju, ove godine je još gori i to meni uopšte nije normalno. S tim što se ovde nekako sa povremenim pauzama sa drugim devojkama uglavnom drži Dalila od početka do kraja. Pa dobro, malo promeni pa se vrati, tako, super je to. Okej, bude njemu. Ko može, super je, da, ne znam, grozno. Koliko misliš da tu stvarno ima, neki kažu, pa dobro, drži ih ljubav i mora ljubav da ih drži jedino, da može to da bude. Kako može to da bude ljubav? A onda, upravo, da li je to ljubav? Mislim, ako je to ljubav, onda ne želim nikad da mi se desi to. Mislim, mene ako pitaš, mene bolje da ne pitaš, jer ja znam šta je ljubav srećom. Ali ne znam, ovako ljubav nikom ne želim. Nikom, niju. Daj Bože da i oni, pa možda kada se završi zadruga, što misliš da će onda moći da nađu, ukoliko opstanu do samog kraja, neki svoj mir? Pa kao kada im ne bude više smetali ni klipovi, ni pitanje gledalaca, ni pitanje novinara, ni zadrugari. Kad čovek, ne on, nego bilo ko može da radi tako nešto pred kamerama, zamisli šta onda ovaj radi. Šta li tek može da bude, da, spoljno svetu. Da, tako da vidjet ćemo što će biti i između njih dvoje tek, a hajde da vidimo pre nego što Darko ugosti i Dalilu, da vidimo što je još bilo između njej i Filipa Cara.